Dobrodošli dragi blizanci ili oni koji vas vole, zato što su retki i pravi blizanci koji će stvarno imati vremena, odnosno prioritet da pogledaju ovaj video, jer oni znaju šta rade i znaju da je hrle i ne treba ništa da im se objašnjava. U stvari ovaj video je baš za vas koji živite sa njima i koji stvari sagledavate iz jednog drugog ugla, a ja baš imam potrebu da ih zaštitim. Veliki subjektivni osjećaj da moraju da budu zaštićeni zato što su oni, pored riba, dva horoskopska znaka koje su onako najviše osuđivana zbog svojih osobina. Pa da vidimo koje su to osobine zbog kojih osuđujemo blizance. Prvo je neiskrenost, laž, krađa. Drugo je nezainteresovanost, nekada i hladnoća, a isto tako vrlo poznato da ne završe stvari koje su započeli. Da je stvarno tako. Ajde sad malo razmislite iz njihove perspektive. Blizanci imaju izuzetno brze intelektualne procese i ako su negde pojurili, ako su možda skrenuli sa svog puta, budite sigurni da nemaju vremena, da ono što su do sada radili više nije važno i nema potrebe da se završi zato što se rešenje našlo u nečemu mnogo kvalitetnijem. I zato vi koji ste zaostali na tom putu, njih definitivno ne možete da pratite. Nije vam lako, znam, ali možda bi trebalo da se negde i ugledate na njih. Deluju vam hladno i nezainteresovano. U stvari, oni nisu egoisti, oni nisu oni koji će da vam pruže ručicu i da vas maze. Oni su vazdušni znak, oni su intelektualci koji znaju gde su krenuli, koji znaju da treba informacije da vam spuste sa neba da bi stvari bolje razumeli. Ajde sad opet onako baš blizanački, pošto sam ja blizanača po znaku i volim da skačem sa teme na temu isto kao i oni, da vam to objasnim iz jednog drugog ugla. Prvo da sagledate da su oni ovde posle ovna koji je došao da sredi tu haotičnu energiju univerzuma i da je spusti nama da možemo da je koristimo, posle bika koji je tu došao da sagleda svoje fizičko telo, da uživa u čulima, da budemo svesni šta imamo. Blizanac je došao ovde da taj duh spusti i stopi ga sa materijom, da možemo da koristimo ovoj 3D, u ovoj teškoj fizičkoj gustoći, da možemo da koristimo i da što bolje sprovedemo svoj zadatak. I ako vi mislite da svu tu energiju, odnosno svu tu svest izuzetno inteligentnog univerzuma može tako lako da se stopi u tu našu materiju, u tu našu fizičku energiju, to naše fizičko telo, grdno ste se prevarili. I to nije lako. Jer recimo vama to izgleda ovako. On je obećao da će odvesti dete u školu sutra. Međutim, baš u tom trenutku kada se to desi, kada to treba da se desi, dobio je mail od NASA i oni su tražili da im brzo odgovori kako je on to rešio da se gorivo manje troši kada letelice lete u svemir. Otkud njemu to? Pa on nema pojma. Nije o tome ni razmišlja, ali blizanac je onaj koji ne razmišlja odakle mu informacije. On samo informacije slaže i koristi, on nije egoista. I odmah je morao na to da odgovori, a dete je zakasnilo u školu i vi ga osuđujete. A jeste razmislili možda da prezaštićujete to dete jer on smatra da je to dete veliko i da je potrebno da postane samostalno? Ili sam sad možda iskarikirala stvari, možda mu je bitnija negde ekonomska strana, odnosno kako bi recimo možda još više zaradio na kriptovaluti. Što da vam kažem? Blizanci deluju vrlo hladno.
Deluju hladno onda kada nisu zainteresovani za ono što imate da im pružite. Morate da imate na umu da su oni intelektualci, da su oni inteligentni, da se najviše uzbude kada čuju da dvoje ljudi pričaju o nekim stvarima koje on nikad nije čuo. Da se najviše uzbude onda kada AI, veštačkoj inteligenciji, zadaju neki zadatak i odgovor bude isti kao što su i oni sami zamislili. To je ono što njih usrećuje. A onda se vrlo često nađu na vlasti. Otkud oni na vlasti? Pa zbog toga što ta vlast nešto donosi. Ne zato što su egoisti, ne zato što njima treba da vi njih pohvalite, da su dobri, uspešni i tako dalje. Ne, ta vlast donosi novac, donosi resurse koje on može da iskoristi u tom svom fizičkom životu. I zbog toga, ako neko treba da vas mazi za vašu ručicu i da provede sate sa vama, verujte mi, to nije blizanac, potražite raka ili ribu. A vi poznajete neki blizance koji su vrlo slatkorečivi i koji itekako harizmatično znaju da deluju na ljude. Pa naravno da znaju. Njima je dovoljan samo jedan pogled na vas da znaju da vam kažu ono što vi treba da čujete. I vi se odmah raspoložite. Smatrate da su to najbolji ljudi na svetu. Oni toliko puno pričaju. Oni naravno uvek koriste ruke kada pričaju i svašta hoće da vam kažu i toliko su oduševljeni životom i smatrate da su najbolji na svetu, a sutra ih više nema. Zašto ih nema? Pa odvela ih je njihova zvezda negde mnogo dalje, a od vas su pokupili sve što im je trebalo. Nemojte da se vezujete za blizance, jer se blizanci ne vezuju za vas. Znate šta kažu isto za blizance? Da su kukavice. Da li vi stvarno mislite da postoje kukavice? Znate ko su kukavice? Kukavice su egoisti. Oni koji moraju stvari da reše, oni koji imaju potrebu da ulože energiju, da objasne drugima da su u pravu, a u stvari blizanac to ne radi. Blizanac odlazi zato što ne želi da troši energiju na konflikte. Verbalno je mnogo jači, ali zašto bi to radio? A posebno ako se radi o nekom neverbalnom konfliktu, samo će se okrenuti i otići i ići će za onom njegovom zvezdom koja sija negde drugde. Blizanci koriste resurse. Blizanci koriste svoju inteligenciju. Oni su vazdušni znak, njihov Merkur njih uvek vodi. I verujte mi, taj njihov posmatrač ima mogućnost da sve te paralelne živote iz kojih oni skaču svakodnevno sagleda što bolje i onda su se već prebacili negde drugde gde vi više niste. A šta vi treba da iskoristite? Vi treba da iskoristite baš te informacije koje blizanci pružaju, jer samo tako možemo da popravimo ove naše teške inkarnacije. A vi blizanci, molim vas, ne dajte da vas sistem ukroti. Stalno gledajte za tom zvezdom koja sija. Ne dozvolite da vam ugasi sjaj u očima, jer svako nešto voli, a vi ste ti koji volite informaciju. Nadam se da vam se dopao ovaj video, ako jeste, zapratite moj kanal i ostavite komentar jer ću najbolje da nagradim sledećeg 15. meseca jednim astrološkim savjetovanjem. Vidimo se.